Tokom perioda godišnjih odmora mnogi su u dilemi kome da ostave na čuvanje kućne ljubimce. Zato su pre nekoliko godina počeli da se otvaraju prvi hoteli za pse i mačke u našoj zemlji. Kako izgleda boravak u ovim nesvakidašnjim hotelima, koliko košta prenoćište, čućemo od Lene Bursać. Lena, dobro jutro, izvoli. Dobro jutro, želim još jednom. Tako je, mi se nalazimo sada u jednom specifičnom hotelu. Ovde, kako smo čuli, usluga je fenomenalna, sve čisto, sve sređeno, ali jedina razlika u odnosu na one regularne, luksuzne hotele jeste što ovde gosti nisu ljudi, već mačke. E sad, kako izgleda boravak mačaka ovde, šta to one imaju, šta to ovaj hotel ima njima da ponudi, odakle uopšte ideja za osnivanje hotela za mačke, sve to pitamo vlasnika ovog hotela, Dragišu Radulovića. Dobro jutro, želim. Dobro jutro, dobro jutro. Pa ideja o hotelu za mačke nastave iz naše lične potrebe. Ovo je u suštini porodični posao. Porodični posao koji spaja ljubav prema preduzetništvu. Ideja dakle, nastava iz naše ideje, prosto mi kada smo, nije imao nama ko da čuva mačke i onda smo mi odlučili da napravimo hotel po našoj meri. I kažite nam, šta to maca kada ovde dođe, šta vi to nudite njima, šta mogu da rade? Mi pre svega njima nudimo bezbednost, što je prva stvar, ultimativna, higijenu i omogućavanje zadovoljenja fizioloških potreba. E sad, ima dosta rekvizita, ceo prostor je prilagođen mačkama, od njih zavisi, od njihovog karaktera, zavisi koliko će oni te potencijale iskoristiti. Mačke su specifične životinje, svaka ima svoju narav i svoj karakter i mi to poštujemo. Dakle, nudimo poštovanje prema njihovom karakteru i njihovom biću, bezbednost i higijenu, a sve ostalo je na njima. I kažite nam koliko u ovom trenutku ima mačaka u hotelu i kako se one igraju, da li ih puštate sve zajedno ili izlaze na smenu iz svojih soba? Pa mi funkcionišemo tako što to je jedini način na koji hoteli za mačke mogu da funkcionišu, jer mačke su ipak divlje životinje koje su se u nekoj meri prilagodile suživotu sa čovjekom, u onoj meri koji i njima odgovara. I svaka promena, svake nove okolnosti kao što je promena mesta i novih ljudi koji njima brinu, na njih utiče i potreban im je neki period da se adaptiraju, zato mi imamo, dakle kao mi ih zovemo sobice, apartmančiće za mace, u kojima imaju sve što im je potrebno za život. Dakle, od polica za ležanje, kutija da se sakriju ili prosto da odmaraju, hrane, posipa i sve ono dakle, što im je potrebno. I tokom dana se puštaju, ali naizmenično, nikada zajedno, jer mačke nisu preterano druželjubive. Naravno da dve mace mogu da se spoje, ali potrebno je vreme i potrebne su neke drugačije okolnosti, kućna atmosfera. Iz bezbednostnih razloga mi njih ne spevamo, nego se pojedinačno smenjuju i razigravaju tokom dana. I za kraj, eto mi znamo da ovaj hotel postoji već nekoliko godina. Kako ove godine vi poslujete s obzirom na epidemiju koronavirusa, na to da mnogi ljudi ne putuju nigde, nemaju potrebu da ostavljaju mačke? Pa, nažalost, situacija je takva kakva je kao i svima, tako i nama. Međutim, radimo već 8 godina, preko 1000 maca smo ugostili, dakle imamo neku reputaciju i neke klijente stalne. Imamo maci koji su tu na duže, to je specifičnost naša, što imamo životinje koje su tu preko godinu dana kod nas. Tako da smo onaj period vanrednog stanja na taj način izgurali. Nakon vanrednog stanja ljudi su prosto iz poslovnih ili privatnih razloga morali da putuju, tako da trenutno poslujemo kao u normalnim okolnostima, dakle kada nije epidemija. Hvala vam mnogo. Eto, čuli ste, ukoliko imate potrebu da vašeg krznenog prijatelja, vašeg ljubimca ostavite negde, ovaj hotel je idealno mesto za to. Svaka maca ima svoju sobu od 2 kvadrata, ima grebalicu, ima mesto za spavanje i hrane se redovno i kvalitetno.